dobrodošli u Informerov kviz znanja. Ja sam Goran Todorović, a vi pratite kviz Ističe ti vreme. Sa nama je naš današnji takmičar Dušan Teofilović iz Sremskih Karlovaca. Dušane, dobrodošli. Dobar dan i hvala na dobrodošlici. Dušane, ajde da vas pitam ovako malo da se opustimo za početak, vidim da imate malo tremu. Jeste imali ranije iskustva nekim učestvovanjem? Niste imali? Nikad nisam učestvovao ni u jednom kvizu. Kako smatrate da ste onako, mislite da imate znanje da ovaj naš kviz pobedite? Mislim da imam i da ću napraviti niz od 16 tačnih odgovora. Da ste gledali kako izgleda? Jesam. Dobro, ja vam moram svakako ponoviti koja su pravila kviza. Naravno, izvolite se. Dakle, pravila kviza su sledeća. Ja čitam pitanja, vi odgovarate. Potrebno je da u roku od 120 sekundi odgovorite na 16 pitanja kako bi osvojili maksimalan broj nagrada. Mislim da je sve jasno. Naravno da je sve jasno. A nagrade za koje ćete se boriti su sledeće. Ukoliko odgovorite tačno na 3 pitanja, na poklon dobijate knjigu izdavačke kuće Laguna. Ako odgovorite tačno na 6 pitanja, na poklon dobijate slatki paket Štarkovih proizvoda. Za 9 tačnih odgovora osvajate paket Zlatiborac proizvoda. Da bi sa sobom poneli proizvode iz Lili drogerija, potrebno je da odgovorite tačno na 12 pitanja. A ukoliko odgovorite tačno na svih 16 pitanja, osvajate kućni aparat Gorenje. Dušane, su vredne nagrade? Nagrade su odgovarajuće. Očekujete da ćete osvojiti sve? Nadam se. I ja se isto nadam. Ukoliko ne znate odgovor na neko postavljeno pitanje, dovoljno je da kažete dalje ili ne znam, kako ne biste gubili vreme. To vam je jasno, sve u redu? Sve u redu. Može, kada kažem vreme kreće sad, tada počinjemo. Važi. Vreme kreće sad. Šta je tartuf? Vrsta gljive. Koji nadimak je imao Otto von Bismarck? Dalje. Koja životinja u dečijoj seriji se zove Pepa? Činčila. Da li je Filip Višnjić bio gluv, slep ili nem? Slep. Kako se zove prvi uspešno kloniran sisar? Doli ovca. Koje dlake se uglavnom koriste za izradu četkica za slikanje? Konjski. Šta je Miroč? Planina u istočnoj Srbiji. Koja reprezentacija je osvojila svetsko prvenstvo u basketu 3x3 2016. godine? Republika Srbije. Koja je oznaka za hemijski element cink? Zn. Kako se zovu pevači braća Matić? Dalje, Saša i dalje. Šta je po nacionalnosti Cristiano Ronaldo? Portugalac. Koji organ može da obole od ciroze? Jetra. Krajem kog veka je nastao umetnički pravac postmodernizam? Krajem 19. U kojoj državi se nalazi plaža Polihrono? Grčka. Kako se prezivao Hajduk Veljko? Petrović. Kako se zvao poznati japanski pas Akita, poznat po svojoj lojalnosti prema gazdi? Dalje. U kom kontinentu pripada Gambija? Afrika. Šta je Robert Schumann bio po zanimanju? Kompozitor. Koji je glavni grad Škotske? Edinburgh. Javorov list je čiji državni simbol? Kanada. Muzej Ermitaž se nalazi u kom gradu? Leningrad, Sankt Petersburg. Dušane, dali ste ukupno 16 tačnih odgovora i osvojili 5 prednih nagrada. Za prvi put, jel dobro? Odlično. Bolje ne može biti, jel tako? Sad očekujem poziv iz drugih kvizova. Pokazali ste zaista zavidno znanje i mislim da uopšte nije bilo mesta tremi kako ste krenuli. Ja sam mislio, vi ćete to za makakve 2 minuta, vama ne treba. Dobro. Svaka čast još jednom i hvala vam na učešću. Hvala i vama, prijatno. Poštovani gledalci, gledali ste kviz znanja Ističe ti vreme. Gledajte nas i sledećeg petka u 12 časova na portalu informer.rs.